You are talking about the girl, right? With a pink jacket. Okay, thank you. Goodbye. Bye. Čekaj samo da javim, molim. Miloše, mi već snimamo, samo ti radi. Izvolite, da, nema problema. Pazi, mora da se vidi kako radi ovaj gorska služba, da. Ako, ovo je direktna akcija na delu. Samo mi daju sekund, molim. Jesmo. Jeste istovarili? Jesmo, ima još metra da dignemo ovaj reduk. Dobro. Postoji za ovaj motor, će električari da vam dolaze tamo ili? Šta da ti kažem, moram još malo sačekam za slobodi stanica. Pa moraju dolazi da povežu za ovaj. Onako, neozbiljno. Tamo sam mislio da sam uhvatio trenutak. Ekipa je spremna, hoćemo da koristimo vozilo, da ne zauzimamo sanke na terenu smo. Pa, bolje bi bilo voću. Slažem se, dežurni vozač. Čuo? Za 10 minuta ispred gaze. To je to, jel da? Samo moram da pustim informaciju da dete pronađe. Ali čekam da se oslobodi malo kamera. Eto, malo ćemo biti svedoci kako izgleda rad gorske službe i kako izgleda... GSS izostale, devojka u ljubičastoj jakni se pojavila. Eto, čujete kako to sve izgleda, znači ako se izgubite na planini, ako niste sigurni gde se nalazite, gorska služba, eto, čas brzo dođe do vas. Miloše, zdravo, ukrali smo te na kratko, onako malo da popričamo sa tobom. Ja držim naočare, meni strašno smeta ovo beo sneg, nadam se da se ne ljutiš i da neće da ti smeta. Apsolutno ne, samo izvoli. Prvo sam htjela ovo da te pitam. Koliko broji ljudi gorska služba i otprilike koje godište treba da bude član gorske službe? Koja je najniža, a koja je najveća granica? Pa pazite, ako pričamo o broju članova ukupno, gorska služba broji preko 1000 članova, od čega je recimo nekih 250 članova godišnje overe licencu. Tih 250 ljudi su, nazovi, aktivni spasioci koji učestvuju u radu na terenu, a ovaj ostatak, da kažemo do 1000, to su ljudi koji iz određenih razloga, poslovnih obaveza ne uspevaju da overe licencu i tu takođe uključujemo one ljude koji su nekada davno, radili u GSS-u na terenu, a sada su to neki doajeni koji doprinose neki drugi način. Videli smo da perfektno znaš engleski jezik, da li svi morate da znate po jedan strani jezik? Pa, u principu nije neka obaveza, ali je sastav ekipe takav da se, kako da kažem, vrlo velika većina ljudi zna da se vrlo dobro snađe u komunikaciji, najosnovnijoj, a opet da kažem i dovoljan broj ljudi zna vrlo napredno priča engleski. Nije lako biti član gorske službe. Evo, čuli smo sada, izgubilo se dete, treba ga pronaći. To kod vas nekako sve brzo ide, vi sve to nekako lagano radite kroz osmeh. Svake godine ima sve više i više posetioca. Da li taj veliki broj posetioca koji se povećava iz godine u godinu stvara možda i problem službama što se tiče povreda, da pronađete kad je neko promašio stazu, izgubio se, da se preveze, da se sanira rana ako je potrebno? Pa znate kako, to da se povećava broj posetilaca iz godine u godinu, to je tačno i ne samo broj, evo vidite i sada ste videli da je i sam sastav posetilaca malo, ne da kažem drugačiji, ali sve više i više stranaca dolazi. Sad već imamo gomilu Rumuna, gomilu Rusa, Engleza, juče smo pričali se neka 2 Iranca, tako da definitivno se javlja veći obim posla, ali u skladu sa tim skijalište jako dobro to prati i radi na tome da kako se poveća obim ljudi, tako i oni prilagođavaju skijalište tom većem broju ljudi. Tako da u suštini ne osjećamo neke velike razlike, da kažemo da nam je nešto teže ili lakše. Kada je lepše raditi? Kada pada sneg, tad manje ima skijaša ili kad je ovako lep dan kao što je to bilo ove nedelje? Pa vidite, što se nas tiče, mnogo nam je lepše da imamo neko sunce. Ali i sa lepšim vremenom nekada se desi da kažem, izađe veći broj skijaša na stazu, pa nam nekada to napravi veći posao, ali u principu nema tu problema kako god je vreme. Ko je najkritičniji na stazi? Ovakvi kao ja koji šetaju, pa može da me pokupi neko, mališani koje vidimo negdje u pozadini gde uče da skijaju, ili baš oni skijaši koji smatraju sebe profesionalcima? Pa vidite i tu... Ko napravi
najveći problem? Pa i tu nekako moram da kažem da nema pravila. Znate šta, recimo, gomila ljudi baš preceni nekako svoje mogućnosti. Pa sad, ako pričamo o mlađim ljudima, mlađi ljudi valjda pod naletom nekog adrenalina, zavisi u kakvom su stanju na stazi, znate, znaju da precene svoje mogućnosti i onda može da se desi napravi problem. Sa druge strane, čini mi se da stariji ljudi nekako znaju, svesni su svojih mogućnosti, pa oni to malo ulagane. Tako da bih rekao da niste vi problem. Ja nisam. Niste vi problem. Ja kad idem, ja kažem malo, pokupit ćete me polako ljudi, pustite me da šetam. Ono što bih također htjela da nekako saznam i da negde prenesemo svim našim gledaocima, a to je da li je postojala neka situacija od početka sezone da ti je ostalo u pamćenju ili hvala Bogu još uvek se nije desilo, a da je to bilo prethodnih godina, neka situacija koju možda ne možeš da zaboraviš? Pa verujte mi, sada ne mogu da se setim, te situacije se ponavljaju, uglavnom su to neke rutinske stvari, uglavnom je to, ajde da kažemo, neki lep osjećaj kada nekom pomognete, da mu je baš potrebna pomoć, tako da svaka je situacija za sebe i svaka donosi neku radost, tako da ne znam šta bih vam rekao za ovu sezonu da izdvojim baš nešto posebno. Hvala Bogu nek ostane tako da je sve onako lagano i da nije ništa strašno i da je samo ovo, pronaći ćemo, izgubilo se dete, da ne bude sa nekim povredama. Sve ide svojim tokom, rutinski, tako da nema problema. Miloše, hvala ti puno na ovom razgovoru i ja se nadam da će Gorska služba obaviti ove sezone uspešno zadatak kao što je to bilo i ovih godina, da ćemo proći samo sa dobrim druženjem bez nekih većih povreda, a i ako dođe do toga vi ste na zavidnom nivou spremnosti, to već svi znamo. Apsolutno, hvala na lepim željama, pa nadamo se istom. Nadamo se da samo pijemo Evo ga, da samo pijemo kafu u nekom restoranu i neko toplo vince, onako ili vruću rakiju, ili ima vruća rakija i kuvano vino? Vi to ne smete, ja smem, samo da znaš. Meni je direktor rekao da ja smem. Šta da vam kažem, popijte vi kuvanu rakiju, mi ćemo neki sokić za deco i sve u redu. Hvala ti puno, vidimo se nekom drugom prilikom, a ja ću da dođem kod vas da učim da skijam, jel može? Ovdje stratite malo imamo, da vidimo šta možemo napraviti. Da vidim, hvala vam. Ecuador.